Svemiru Ivanoviću, izgubili smo od boljeg. Bolja ekipa, čestitke stvarno. Ovakvom igrom zaslužuju mnogo viši nivo. Izuzetan, ja ne znam, 11 igrača, van, da ne pogrešim, ne znam, ali... da smo mogli bolje... Imam zamjerke na moju ekipu, to je nešto mi moramo da radimo. Jako je teška ekipa koja igra u širokom rosteru, koja je odigrala najbolje prvo poluvreme u sezoni sa 66 poena. Mi dali 54 kao da ih nismo dali. Par puta su nam se nudili u smislu prilaska. Tada smo mi izgrešili, opterećeni i umorom i ličnama, ali ovo je naše, kako bih rekao, sadašnjica i naše to što jeste. Mi možemo bolje, njima svaka čast, tako je bilo ovako. Mnogo trojke, dali ste im mnogo trojke u prvom poluvremenu? 12 u prvom, sa strahovito dobrim procentom. Ne znam do kraja koliko je bilo, bilo je još 5-6 sigurno, možda i više, ali to je nešto što, kako bih rekao, dođu takve večeri, dođu takve dani. Realno, ali imali... dođe ovakvi protivnici. Pa kažem, imaju, dođu protivnici koji kome ide mnogo toga od ruke, koji zna šta hoće od prvog minuta. Kažem, mi damo 54 poena za poluvreme, što je fantastično, i gubiš 12 razlike, to je nešto neverovatno. Učimo se na greškama, mnogo toga je jasnije. Šta je tu je čestitke, ja kažem da ne mogu da budem zadovoljan, čak sam i ljut, ali to je sve nešto što ide čak u rok. Čak je vaš trener uočio da nam fali 2-3 igrača. Hvala, ne? Fali nama, da. Fali nama to što oni imaju. Daćemo. Idemo dalje.